Oh, it's me. I was wondering if after all these years you like to meet. E Campisarci is from Zona. Tonju i kao, hej, slobodno pogledaj, evo mene ovamo, znaš. Evo me, tu sam. I ta osoba u fazonu kao, ne želim ni da pogledam na tu stranu, pošto je to... Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video i danas ću da vam kažem kojih su to 5 znakova koji ukazuju na to da se ne sviđate vašoj simpatiji. Svi smo mi nekada imali simpatiju, da li je to bilo u vrtiću, u naselju u kome živimo, u osnovnoj školi ili sada u srednjoj školi, ali nikada nismo znali ono direktno, to je tačno, da li se mi sviđamo toj osobi koja se sviđa nama. I sad, zato sam ja odlučio da vam snimim 5 znakova koji ukazuju na to da li se mi sviđamo na toj osobi ili ne. Zapravo ne mora da znači da ako neka od osoba pokazuje ove znake stvarno, da se stvarno ne sviđate, možda je čudna ili je izuzetak, ali u većini slučajeva je ovako. Prvi znak da se možda ne sviđate osobi koja se vama sviđa je kada je pozovete da izađete, ona će smisliti neki najgluplji razlog samo da ne bi izašla sa vama. Verovatno će to zvučati u fazonu volela bih da izađem sa tobom, ali stvarno ne mogu pošto moram, pošto mi je upao šlag u oko. Lupam. I onda je to veoma očigledno glup razlog da zapravo ta osoba i znak da zapravo ta osoba ne želi da izađe sa vama i da je to izmislila samo da bi vas odbila. Tako da to bi možda značilo da se ne sviđate toj osobi, jer možda stvarno ima neki razlog koji vama zvuči glupo, ali bi vam, ako želi da izađe sa vama, rekla ajde da se dogovorimo da izađemo neki drugi dan, ali ako vam to ne kaže, onda definitivno jednostavno ne želi da izađe sa vama. Tako da ono, ne sviđate joj se. Drugi znak da joj se možda ne sviđate je ako ignoriše vaše poruke. Znači, to je nešto najgore što može da se desi, jer znate ako vam se neko sviđa i vi mu se javite i napišete kao ej šta radiš i on vam opali sin jedan onako. Vi ćete se tako užasno osjećati i verovatno će to značiti da ta osoba ne želi ništa sa vama, što je do nekle i okej, mislim može da napiše izvini stvarno ne želim da se prepisujem ili nešto, ali mnogo je bolje od toga nego da vam odgovori, ali da zapravo želi samo da vas zavlači i onda u fazonu kao šta radiš, ništa, samo napiše ništa i kraj. I onda ste vi u fazonu kao šta ima novo, kako ti u školi i onda kao super, jedna reč i to je to i tipa odgovara nakon 3-4 sata. To bi također značilo da se ne sviđate toj osobi, samo je možda malo dosadno pa ona kao ajde odgovorit ću mu, ali definitivno se ne sviđate jer da se sviđate onda bi bila ona zainteresovana za vas, pa bi vas pitala šta vi radite, kako ste i da. Sljedeća stvar, u nekim slučajevima jeste, u nekim slučajevima nije znak da se ne sviđate toj osobi, jeste eye contact, to je kontakt očima. I ako neka osoba bukvalno ne želi ni da vas pogleda negde napolju, vi ono buljite u nju i kao hej, slobodno pogledaj, evo mene ovamo, znaš, evo me, tu sam. I ta osoba u fazonu kao ne želim ni da pogledam na tu stranu pošto je ta osoba tamo, onda bi to verovatno značilo da joj se ne sviđate. Ali devojke ne bi bile devojke da, na primjer kod devojaka, ako pričamo o devojkama, da ih ne razumemo, pa možda u nekom slučaju su malo više ponosne pa onda ne žele da pogledaju na tu stranu, ili su možda stidljive i zbog toga su devojke i čudne i zbog toga su oni i devojke, razumete, i zbog toga ih mi ne razumemo. Tako da, da, ali možda bi to moglo da bude znak da joj se zapravo ne sviđa. Ako se slažete sa mnom da su devojke veoma čudne, pišite mi dole to u komentar i snimit ću neki video o tome zašto ja, zašto su devojke čudne. Ne, neću snimiti video zašto su devojke čudne, ali nešto na fazon šta me nervira kod devojaka ili šta ne razumem kod devojaka ili tako nešto. Samo napišite dole u komentar. Sljedeća stvar je ako na primjer izađete sa dečkom i on vam ne daje nikakve komplimente. Jer ako se sviđate nekom dečku i ako izađete zajedno, on će vam verovatno dati 1000 komplimenata i to glupih donekle,
jer će to vjerovatno biti, prelepa ti je kosa, prelepe su ti oči, prelepe su ti trepavice, prelepa su ti usta. Tako da, ako vam ne dajete glupe komplimente, onda bi to možda značilo da mu se ne sviđate. I posljednji znak koji je znak da mu se ne sviđate ili da joj se ne sviđate je ako se previše drugarski odnosi prema vama. Ako je u zonu brate, bro, prijatelju i tako to, onda to samo jednostavno znači da ste upali u friend zone. I friend zone je veoma zeznut jer friend zone bi možda mogla da bude evo ova ruka. I sad vi želite da imate nešto sa mnom, ali moja ruka koja je friend zone vam ne da imate nešto sa mnom, čak ne možete ni da me pogledate na taj način na koji želite, jer je ova ruka tu. Tako da, da, friend zone je čudna stvar i ne znam kako izaći iz friend zona, to je veoma diskutabilno, youtuberi čak snimaju videe o tome kako izaći iz friend zona. Šta raditi kad uđete u friend zone? Da li je friend zone nešto strašno i tako te gluposti, tako da, mislim, nisu gluposti ono stvar da ljudi imaju problem sa tim ako uđu u friend zone sa osobom koja im se sviđa. Ali ne znam baš da li youtuberi mogu da im pomognu da reše taj problem, ali mogu da daju samo neke savete, tako da, da, to bi bilo to za ovaj video. Ja sam dao nekoliko savjeta da znate ako se trudite oko neke osobe i ako vam ona pokazuje ove znake, da se ne trudite više, da jednostavno se pomirite sa činjenicom, a ne da to saznate od osobe koja vam se sviđa i onda se razočarate i onda to nije dobro, tako da bolje da sami saznate i da se uverite. I da, to bi bilo to. Ako vam se svidio ovaj video, obavezno ga lajkujte i subscribeujte se dole na moj kanal. I šta sam još teo? Da, i komentarišite mi da li vam se svidio ovaj video. Šta mislite, da li neki od ovih znakova je dobar da shvatite da se zapravo ne sviđate osobi koja vam se sviđa. I da, to bi bilo to. Čujemo se, ljudi. Pozdrav! I'm blue without your face, but what can I do?